Dobar dan, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Majstori moji, evo, posle duže vremena testiramo nešto od Parkside-a. U pitanju je Parkside-ovo akumulatorsko, odnosno baterijsko rende. Radi se o modelu PPHA20LIB2. Ovo je prvi put da se kod nas pojavljuje ovaj rendić, odnosno blanja na baterije. Radi se o modelu koji radi na 20 voltne baterije. Potrebna vam je baterija i punjač. Ono što je preporučeno je da baterija bude minimum 4 amper sata i morate imati, znači, punjač naravno uz tu bateriju odgovarajući. Ono što možemo da vidimo ovde da dolazi u ovom performans koferu, pripada toj performans crnoj seriji. Najnoviji je model. Od nekih specifikacija ovde imamo da je u praznom hodu 14.000 obrtaja u minuti. Širina je standardnih 82 mm, što je dobro, znači mogu se koristiti nožići koji su univerzalni. Dubina rada od 0 do 2 mm. Uključena su dva nožića od HSS-a, znači nisu TCT, nisu tungsten karbid, odnosno Wolfram karbid, nego su HSS, znači malo su manje otporna, ali mogu se uvek zameniti sa ovim od tvrdog metala. Jedan adapter za piljevinu, jedan imbus ključ i jedan još ključić za zamenu noževa. Ovde vidimo oznaku Ready to Connect, spreman da se poveže. Kompatibilan je sa Bluetooth baterijama koje se još nisu pojavile kod nas, ali nadam se da će se i one pojaviti u skorije vreme. Mašina posjeduje brushless motor bez četkica, dolazi vam sa 5 godina garancije u Lidlu, znači sačuvajte i fotokopirajte račun da ne izbledi. Dizajnirano u Nemačkoj. Na poleđini imamo ovde napisano, može se konfigurisati za optimalno prilagođavanje preko Lidl Home aplikacije, samo sa smart baterijama, koje ja još uvek nemam, ali čim se budu pojavile ja ću ih kupiti pa ćemo moći da onda testiramo sve to detaljno i onako kako treba. Sve nam to dolazi lepo spakovano u ovom performans koferu. Ručka je dobra, ne zapinju zglobovi za sam kofer. Na prednjoj strani imamo dve metalne kopče, znači dolazi nam adapter za usisivač, dolazi nam mašina, dolazi nam u zadžepku uputstvo za upotrebu, naravno pročitajte ga. U kofer se, pored mašine, može ubaciti punjač i mogu se ubaciti baterije. Na prvi pogled, prvi neki utisak koji odaje je jako lepo rende. Gumiran ovaj ovde rukohvat koji nam služi i za podešavanje dubine, gumirano ovo ovde, sve celo crno sa ovim crvenim detaljima, prilično lepo izgleda sam dizajn i sama izrada mi deluje sasvim dobro, kao što i jeste, odnosno pripada tom premium segmentu Parkside-a, tako da očekujem, što kaže, najbolje što može Parkside da nam omogući. Ono što je izostalo u obimu isporuke, to je paralelna vodilica, odnosno graničnik. Njega nisu dali uz mašinu, ali su ostavili ove ovde šrafove sa obe strane, tako da se može montirati ukoliko se nabavi negde. Ja ću probati da vidim da li od mog rendeta pasuje na nju. Kao što smo rekli, ovde nam se podešava dubina rada u rasponu od 0 do 2 mm na svakih 0,2 mm. Klikovi nisu nešto jako definisani, ne zaustavlja ih baš jako na pozicijama, tako da je to moglo biti za nijansu bolje urađeno, ali vidjet ćemo, nadam se da neće samo da se pomera prilikom rada od vibracija. Dalje, ispod ovog poklopca nam je smešten kaiš koji vrši prenos snage sa motora na noževe. Ovde imamo blokadu koja se može pritisnuti sa jedne i sa druge strane. Ono što je lepo, prekidač je gumiran i sam prekidač tone pod drugačijim uglom nego što smo navikli do sada. Znači, uglavnom, oni se pomeraju linearno, jel tako? A ovde je situacija da se prekidač pomera, pogledajte kako. Interesantno. Sa zadnje strane konektor za baterije imamo. Ovde imamo oznakicu koja nam govori da je uređaj Smart Connect, odnosno da podržava te neke funkcije koje još uvek ne znamo koje su. Sa druge strane mašine imamo velike ventilacione otvore, piše brushless. Ovde nam se nalazi smešten ključ za izmenu noževa,
i za štelovanje noževa, jedan mali imbus, tako da zgodno što je tu smešteno. Imamo izvod za piljevinu, znači on se odvije, izvuče i po potrebi prebaci na drugu stranu, što je skroz ok opcija. Na nalepnici možemo vidjeti da je proizvođač alata Compernas. Sa donje strane mašine nalaze se ploče. Prednja ploča je sa 3 utora, u zavisnosti od toga kojom dubinom hoćete da obarate ivice na komadu drveta. Ovo ovde ploča isto deluje ok. Ovde imamo distancer kada spuštamo rende, a nije se zaustavilo da nam ne legne slučajno nož na radni komad. U principu, ono što odmah primećujem, izrađeno je od plastike ovaj ovde deo, tako da nemam pojma koliko je trajan, ali vidjet ćemo to opet kako će se pokazati i u samom testiranju. Ovde nam se nalazi valjak koji nam nosi noževe. Ono što još treba da znate, da su nožići na ovoj mašini reverzibilni, znači mogu se okrenuti naopako. Kada se oslobode ova 3 šrafa, vadi se sve napolje, izvlači se ovaj ovde nožić, okreće se na drugu stranu, tako da faktički kada se ovaj istupi imate opciju da okrenete nož, da nastavite dalje da radite. Ako vas detaljnije to zanima, opet onaj video o Stanley rendeu pogledajte, imate taj deo objašnjen kako ja to radim i kako se to radi. A na ova ovde 2 šrafića koje imamo imbusa, na njima podešavamo nož da bude paralelan sa podlogom. Da vidimo kako je izveden prenos ovde. Evo, kao što sam vam i rekao, znači nalazi se remen, ok, motor smešten sa ove strane, pogon preko 2 remenice, tako da to je sve ok. Remen nosi oznaku 2322116D. Jedna stvar koja je izostala u isporuci, a trebala je da bude tu po meni, je vreća za piljevinu. Znači ovde bi trebalo da imamo vreću za piljevinu. Jednostavno ovako smo primorani ako radimo unutra ili u radionici ili bilo gde da koristimo usisivač ili da se pomirimo sa tim da ćemo biti zatrpani piljevinom, znajući koliku količinu piljevine ovakve blanje prave. Masa mašine bez baterije iznosi 2051 gram. Kad na to dodamo bateriju od 4 amper sata, masa iznosi 2780 grama. Što se tiče baterije, baterija jako lepo uleže ovde. Kada se uhvati u ruku sa baterijom od 4 amper sata, prilično balansirana mašina. Znači vidite na jednom prstu kako ona stoji. Hajde da izmerimo i nivo buke koji ovaj mališa pravi. Znači nešto preko 90 decibela, znači zaštita za sluh je više nego poželjna, pogotovo kada se to prisloni uz materijal, to će biti još bučnije. Da izmerimo i broj obrtaja u praznom hodu, vrednost koju budemo izmerili delimo sa 2. Znači nešto malo ispod 14.000 obrtaja u minuti. Evo nam je građevinska greda. Ovo je širina sada 10 cm, priključio sam usisivač, morat ću ručno da ga uključujem pošto nije ovo uređaj na 220 V, a novije neke verzije alata, ne pričamo o Parkside-u, imaju Bluetooth konekciju sa usisivačima recimo i kada pokrenete mašinu, Bluetooth daje signal i startuje usisivač. Ovde nemamo za sad još uvek tu opciju, ali ja verujem da će i Parkside ispratiti sve to tehnološki i da će u nekim sledećim verzijama biti toga. Krenut ćemo da rendamo ovu gredu, znači idemo prvo sa maksimalnom dubinom, stavljam je na 2 mm dubine. Ako vas zanima kako pravilno rendate, imate videoklip o Stanley rendeu, odnosno blanji koju sam radio, pa možete tamo pogledati.
Ja da vam kažem, ovo je sasvim dobar rezultat i sasvim lepo se rende nosi sa ovim ovde komadom. Tako da, bez obzira što ima i čvor, vidjeli ste i na drugoj strani čvor, znači bez problema to odrađuje. Hajde da isprobamo kako radi ovaj ovde distancer. Sada ću pokrenuti samo rende i spustit ću ga da vidim da li će zakačiti noževima za podlogu. Namešteno je znači na maksimalnu dubinu rendisanja. Ne kači nigde, znači odrađuje posao kako treba. Idemo i ovu širu stranu da obradimo. Ovo se dešava kada zaboravite da uključite usisivač. Jako dobra priča. Jako lepo ovo radi. Evo, otkačio sam usisivač, sad ću napraviti haos u radionici, ali nema veze da bih vama pokazao koja količina piljevine odavde izlazi kada nemate usisivač. Za slučaj da ga nemate, eto čisto da znate šta vas čeka. Idemo na maksimalnu opet dubinu od 2 mm. Naravno, nisam uspeo sve da pokupim, ali evo čisto da vidite koja količina piljevine je u pitanju od samo jednog prolaza po gredi. Evo, sada ćemo ovdje da obradimo ovu hrastovu dasku, da ne bude samo čamovinu da obrađujemo, da vidimo kako se ona nosi sa hrastovinom. Opet idemo na punu dubinu od 2 mm. Stanje baterije nakon onog što smo radili je i dalje na 3 crte. Ljudi, ona i hrastovinu radi jako lepo. Ovdje namerno nisam prošao ovaj zadnji deo, hoću sada šublerom da izmerim razliku koja mi je u visini. To je već to. 1,98 mm skida. Ovo je hrastovina, znači ovdje nema zezanja, ovdje ide sve precizno i ovdje, kao što vidite, je 1,99, znači 2 mm. I da skinem i ovaj zubić sada odavde.
Ljudi, super ovo radi. Šta je dobra stvar ovdje? Gledajte sad, kada otkačim usisivač, znači ovo vadim napolje, sve. I ne moram uopšte ovo da skidam sa usisivača, samo ga prebacim na drugu stranu. I zaključam. I to je to. Da vidimo i zagrevanje mašine, znači temperatura ambijenta 18 stepeni. Što se tiče mašine, ovdje gdje je prenos, tu je 30 stepeni, motorni deo isto 30 stepeni, 28, baterija 25 stepeni, 24. Ovo rende definitivno zaslužuje da dobije jedan stiker. Evo, stavit ćemo ga ovdje. Rende je zaslužilo i dobilo je stiker Zone alata. Ljudi, hajde da napravimo zaključak vezano za ovu mašinu. Ja sam oduševljen, stvarno sam oduševljen, je Parkside po ceni od 8000 dinara, odnosno ispod 70 evra, nama dao brushless mašinu sa 5 godina garancije koja radi odlično. Znači, ovo je stvarno nešto što nisam baš očekivao. Mislio sam da će biti tu malo nacifravanja ili oko izravnjavanja noževa ili nešto će biti, nešto će se dešavati. Međutim, apsolutno ništa. Radi kao san. Ja kada sam zadovoljan mašinom, eto šta vam kažem. Znači, ovo nema konkurenciju jednostavno cenovno. Znači, postoje naravno bolje mašine, ali to cene su u nebesima. Za ovaj novac ništa ni blizu. Što se mene tiče, odlična mašina. Krivo mi je što nisu dali paralelnu ovu vodilicu, što nisu dali vreću za prašinu, pa makar i 10 evra da je skuplje. Znači, stvarno ne odgovara ovdje, hteo sam da probam od Stanleya ovaj paralelni graničnik, ne odgovara, tako da morat ću nešto da nađem od nekog drugog alata ili ako ima varijanta da se nabavi negde, nabavit ću ga, ali generalno mašinica top. Ajde da pogledamo i ono što smo radili sa njom. Ništa nisam dorađivao, ništa nisam obrađivao, znači dalje. Evo, pogledajte gredu koju sam prošao 2 puta. Znači, ovo je sve iz 2 prolaza rađeno. Znači, i čvor i sve to, sve kako treba. Evo, pa vi gledajte hobi mašinu. Pa vi recite sada Parkside ne valja. Aman ljudi. Znači, super, super. Ovo je čamovina. Sad ćemo da vidimo i hrastovinu koju sam prošao koliko 2 puta. Evo, pogledajte. Ništa pipnuo nisam posle toga. Znači, jer sam završio ovo rendanje pre par minuta. Evo, pa vi pogledajte kako to izgleda. I da li je to dobro i da li tome nešto fali. Apsolutno ništa. Znači, posle ovoga samo šlajferica i idemo dalje. Suština cele priče, ako vam treba, ako imate baterije ili ste voljni da ih kupite od 4 amper sata, mašina vredi. Što se tiče potrošnje baterija, još uvek nije skinula ni jednu crtu za ovo što smo radili u testu, tako da što se mene tiče, ja imam 3 ove baterije od po 4 amper sata, još ako se kod nas pojave one od 8 amper sati pa nabavim i recimo 2 komada njih, zaboravit ću na kablove potpuno. Sve u svemu, preporuka, budite mi dobri, zdravi, veseli, pa se vidimo u sljedećem videu. Pozdravljam vas, vaš Gagi. Ćao!